nastao neke, krajem 99. Branislav Čakić i ja smo tako išli na te neke probe, džemovanje, vamo tamo i izrađale se razne ideje koje smo mi kasnije uobličili u neke forme pesme koje smo svirali tad i koje sviramo i danas. Sve to počelo u stvari tad, 99. I onda sam pozvao i Borka i onda smo napravili neku malu pričicu sa početnim imenom Fireball. To je ovako bilo dosta zanimljivo ime, međutim nije se baš uklapalo u neki standardni koncept. Jako brzo je to promijenjeno u Slam Tilt. Naziv Slam Tilt to je dao Peđa Dunđerski, on je kum benda. A preciznije? Peđa Dunđerski je bio kum. Zvali smo Malenog, kaže on je uvek bio u principu može. Slam Tilt se zna šta znači, to je ono kad malo jače odvališ fliper pa ti zablokira. Tako da je to otprilike taj neki naziv koji označava udariti jako i čvrsto. Jednostavno, to ime je oslikavalo neko vreme u kojem smo mi tad živjeli, to je bilo onako dosta neko buntovno vreme, puno neke negativne energije, mržnje. Šta da radiš, to je to vreme bilo, ili uzmeš i radiš nešto kreativno ili upadneš u apatiju. Ja sam upao 2000. godine. Ne znam, Malen je se mnogo uložio na Fate No More. Brane opet nešto drugo. Ja sam odrastao uz Metallica. Tako da, bilo je tu raznih utica i to sve kad se složi, to je ispalo to što je ispalo. Ljudi koji nas slušaju u principu i koji su dolazili na naše svirke, uglavnom to su bili pozitivni komentari. Super su reagovali, znaš, to je, jer tad u to vreme nisi imao lajkove, viewove i sve te Reakcija publike je uvek bila, iskreno, jako dobro. Napraviš plakate, ideš noću, izlepiš grad, svirka je za nedelju dana, ljudi koji hoće da te čuju dođu. Neki ljudi koji su nas poznavali, mi smo imali neku pauzu u tom periodu, pa su nas onda vidjeli kako sviramo, su bili oduševljeni, kao wow, pa mi nismo znali, brate, da vi to radite, to je super. Tako da bilo je tu svašta, uglavnom to je sve neka era pre ovih društvenih mreža. Miloš nerado priznaje, ali bilo je par momenata gde je on učestvovao u pisanju pesama, kao što je, na primer, pesma Ljubav. Nekad volim, da kažem, Brani šta ima veze, kakva ima veze s tim nekim pesmama autorskim, da se onako blago naljuti. Snimio riff, početak, aranžmanski deo je odradio kompletno do prvog brejka i tekstualno. I kao, šta misliš o ovom? Činjenica jeste da je, znači, bukvalno 95% autorskog rada benda je on stvari napravio, uradio, stvorio. Bran je bio zadužen za tekstove
tema i tematika je bila nezadovoljstvo prema politici, kako se vodi u ovoj državi. I kad sam počeo sa Milošem da sve to realizujem, nekako je to dolazilo, baš sklapalo se u principu sve na svoje, znaš. Tako da je to bilo poprilično interesantno gledati kako se rađe. Vreme izolacija, ratova, sankcija, svog tog nekog ludila je bilo sažeto u tim tekstovima. Živimo sami, mi smo rođeni sami. Smo, kako klasično se nazove, garažni bend. Samo što umesto te garaže mi smo imali naš zadružni dom u kome smo tu prostoriju koristili maksimalno. Imali smo neki razglas u toj prostoriji u Domu kulture, raspad totalno. Malen je uvek uburio sa nekim bubnjama, ali dobro je, to je sve funkcionisalo. Na svirkama smo iznajmljivali uglavnom. Jednostavno smo se snalazili kako ko mogu i kako ko bio u mogućnosti. Imali su tu neke prostore, ajde, nekako opština i tu neka lokalna zajednica im je ustupala, davala im je neke prostore za svirke. Sve u svemu motivacije nije falilo. To su te lepe uspomene i to lepo druženje i koncerti i uopšte masovnost, ta publika koja je dolazila i velika energija i volja koja danas ne postoji. Svakako pogleda njihov spot za pesmu Preobraženje, pažljivo posluša taj sadržaj tog teksta, tu može da čuje to vreme i taj duh vremena je uticao i na formiranje ličnosti i na nekakve interesovanja i na uopšte muzički izraz, pisanje tekstova, dakle tematski, nešto sadržajno. Neki pokušaj da se odgovori na jedan umetnički način, neka pobuna protiv ili kritika tih svih negativnosti društvenih, jednostavno na koje mi nismo mogli drugačije da utičemo. Taj spot govori, mislim, o toj nekoj priči koja se provlači kroz naše živote stalno, država u kojoj živimo i sve one lepe stvari koje nam ona daje, da živimo što lepše. Ti vremenu kraj, vetru put, tišini ime. I šta je to što meni podgriza misli, razara san? Znaš, ti odrastaš u takvoj nekom delu sveta kao neki stranac u principu i ta muzika jednostavno dođe u stvari kao neki beg od svega toga, znaš, Ne bismo danas ovdje razgovarali o Sven Tiltu, da se neki krupni istorijski događaj, dakle raspada te Titove Jugoslavije, krvavog građanskog rata i sukoba nisu desili. Doba najvećeg kiča i šunda u državi, katastrofa, ratovi, raspad Jugoslavije. Nikad nismo imali neke ambicije specijalne da bi mi ostvarili neki uspeh. Bilo je tu na samom početku dok smo bili tinejdžeri i kad smo sve to počinjali, nekih ponuda, kao ponuda recimo. To nije moglo da bude loše, a jedino da nisu bili uvežbani, ali nisu bili uvežbani. Mi smo imali tu neku potrebu da se puno unosimo u to, da li će to nekom da se svidi. Znači, nikad nismo bili komercijalni bend. Te pesme koje smo svirali i pravili, to su bile te neke naše pesme koje nisu imale veze ni sa kakvom komercijalom. I tu su i kod publike, jer publika je neko merilo, najbolje merilo vrednosti jednog benda, ipak je žiri možda sastavljeno od 2-3 ljudi koji imaju neke svoje, da kažem, subjektivne neke ukuse, pristrasne, ali publika je dobro reagovala na njih. Niti sam ja nekad svirao komercijalnu muziku, još uvek. Koliko imam godina, nisam komercijalista. Zbog tog uverenja je nastao i do danas opstao band Sven Tilt.
Da, 2010. bio je Demo Fest famozni na kome smo odsvirali brzinski repertoar. Na gitari je bio Aleksandar Stanojević. On je čovek upao i pokazao neverovatan talent. On je za 3 do 4 dana poskidao 10 pesama od Slam Tilta i odradio Demo Fest.